Dobar dan i dobrodošli. Danas ćemo ispred Društva Srbije za odnose sa javnošću da se bavimo izazovima u jednom vrlo turbulentnom ekosistemu, gde imamo nekoliko ključnih pojmova kao što je digitalizacija, integrisane komunikacije i svojevrsna kriza struke. Sa mnom je danas Andrej. Dobar dan svima. Mi ćemo proći kroz jednu analizu koju je Andrej uradio, a to je analiza koja se bavi upravo stanjem struke, u kom kontekstu se PR spominje u medijima. Ali hajde samo da pozicioniramo cijelu ovu priču. U digitalnoj eri kritika i pohvala su nikad dostupniji. I znamo da se na digitalu 24/7 biva aktivan, tako da uvek smo pod lupom, uvek neko može da nas pohvali ili kritikuje i tu ima jako puno poslova za PR-ove. Tako da, Andrej, hajde da vidimo šta je to od početka godine do danas. Specijalni servis Digital Element, koji takođe možeš ukratko da predstaviš, šta je to pronašao u medijima i u kom kontekstu se spominje PR? Dobar dan svima još jednom. Pred vama je mini istraživanje koje je radila kompanija Digital Element, koja se bavi prikupljanjem podataka, analizom medijskog sadržaja. Ideja ovog mini istraživanja je bila da s jedne strane vidimo na koji način mediji predstavljaju struku i uopšte pišu i pričaju o struci, a da sa druge strane vidimo kako neka šira publika koja nije deo struke, deo SNAF-a, kako ona vidi i kako percipira PR kao struku. Ja ću samo da dodam, ovo je bilo izvorno istraživanje koje je prikazano malo pre na jednoj konferenciji koja se dešava u sklopu celog ovog sajma. I to je konferencija Prilika, godišnja konferencija Društva Srbije za odnose sa javnošću. I hteli smo tu da vidimo šta je to stanje PR-a. E, to je bila namenska svrha ovog istraživanja, a posle ćete čuti šta je naš odgovor na ovako stanje PR-a. Andrej. Kada posmatramo šta su ta neke teme koje mediji komuniciraju kada pričaju o PR-u. Kada pričaju o PR-u kao struci, na prvom mestu su najviše događaje, znači to su različiti eventovi, korporativni eventovi, konferencije kojima se mediji bave. Na drugom mestu su nagrade, negde je to, da kažem, ljudski i razumljivo i generalno je jak taj subjektivni osjećaj gde i organizacije i pojedinci hoće da predstave svoj neki kvalitetan rad i da javnost upoznaju sa onim što rade. Ono što jako zauzima jako visoku poziciju, odnosno poziciju broj 4 kada su teme u pitanju, jeste obuka, znači sve više se daje značaj edukaciji u okviru same industrije i u okviru te teme se komuniciraju i radionice i različite obuke, treninzi, škole, seminari i tako dalje. Kada pređemo na drugih pet tema koje su medijima najinteresantnije, tu dolazimo upravo do digitalizacije. Ono što je moj sagovornik malo pre spomenuo, digitalizacija je već postala reč koja se vezuje za manje više svaku društvenu pojavu trenutno, pa tako i za PR. I negde smo u svojoj analizi primetili da je u odnosu na prethodnu godinu drastično porastao vezivanje PR-a i digitala i negde naša procena da će sledeće godine digital kao tema biti u sigurno prve dva mesta kada su teme koje govore o PR-u na neki uži način, odnosno o PR-u kao struci. Andrej, ako mogu samo jednu malu opasku, ovo istraživanje će nam pokazati da su zapravo isti problemi i online i offline PR-a. Tu nema nešto mnogo razlike, zar ne? Tako je. Definitivno da je zapravo online nam je samo lakmus papir koji nam daje jasno, daje nam podatke, odnosno sa digitalizacijom mi sad možemo mnogo tačnije i mnogo jasnije da uvidimo gde su neki problemi, gde postoje neki prostori za unapređenje, ali u principu slika je identična i kada gledamo i offline i online medije. Ono što bi isto interesantno ako posmatramo ovu tabelu jeste pozicija kriznog PR-a koja je i samim organizacijama i medijima dugo godina bila, da kažem, ono najinteresantnija tema, nekako je tu uvek bilo najviše mesa o kome može da se piše, o kome može da se priča, ljudima je to bilo interesantno, sad vidimo da je to
ovaj, u velikom, velikom padu, tako da negde sve manje i manje se priča i piše ovaj, o tom kriznom PR-u. A da li možda skrivamo krizni PR? Da li ga možda oblačimo u neko drugo delo? To je dobro pitanje. Mislim da je opet sa digitalizacijom i sa digitalom ono, sve je postalo krizni PR, ajde da kažemo tako. Znači, svaki post na društvenim mrežama, svako saopštenje koje ide na neki online portal, s obzirom na to da vi omogućavate ljudima da interaguju s tim sadržajem, da ostavljaju svoje mišljenje i komentare, može se posmatrati kao neki potencijalni krizni PR. Što ćemo posle i detaljnije vidjeti kada je u pitanju Twitter. Tako je. Kada zavirimo malo u online medije i način na koji se online mediji bave PR-om kao temom, tu opet vidimo razliku u odnosu na to, u odnosu na zastupljenost tema. Tako da na prvo mesto, ajde da kažemo da je negdje normalno da su tu nagrade, opet ponavljam, agencije, kompanije, organizacije žele da se istaknu što je više moguće, žele da se pohvale svojim radom, ovaj, da prikažu da nešto kvalitetno rade, tako da je negdje normalno da, ovaj, da ljudi najviše, ovaj, da najviše šeruju takvu vrstu sadržaja. Ono što je zanimljivo jeste da je digital kao peta tema po zastupljenosti na drugom mestu kada je broj šerova u pitanju i tu negde vidimo da će se i mediji verovatno vrlo uskoro dosetiti da pogledaju ovaj, neke svoje analitike, neke svoje rezultate i iz toga zaključe da je digital tema o kojoj treba pisati više, jer broj šerova i viralnost, potencijalna viralnost digitala kao teme ovaj, je jako velika. Nadam se da nas čuju svi mediji koji su u ovoj hali. Ovde možete vidjeti top 5 vesti po broju šerova u prethodnoj godini kada je usko PR struka u pitanju. Vidimo da tu, da kažem, ima sve sroštilja, ovaj, ima i konferencija, ima, ovaj, ima i top lista najjačih PR agencija, tu je takođe i ovaj, poziv za edukaciju, tako da nekako vidimo da su te vesti podjednako zastupale sve teme koje su bile u prvih pet. Ovde samo moramo da napravimo jedan otklon. Ovo nisu senzacionalističke vesti, ovo su sadržaj i kontent koji se tiču PR struke. Otuda možda ne toliko brojne šerove interakcije. Tako je. E sad, kada gledamo demografiju čitalaca, ljudi koji prate vesti, čitaju vesti vezane za PR kao struku, negde ova prva dva grafikona možda i nisu toliko iznenađujuća, da kažemo kada je pol u pitanju, malo više muškaraca čita tekstove nego žene, ali da kažemo da je to negde ono odnos pola-pola. Je li to znači da su muškarci malo više lenji, žene više rade, pa onda nema vremena? Vrlo moguće, da, vrlo je moguće. S obzirom na odnos žena u PR industriji i muškaraca, možda i jeste malo iznenađujući ovaj rezultat. On je zapravo obrnuto proporcionalan, jer naš domaći PR čini uglavnom žene. I to je jako uspešno. Mora neko i da radi, mislim, nema što. Takođe, kada posmatramo obrazovanje, više od 50% je visoko obrazovanih ljudi, to opet nije negde iznenađenje, jer, ajde, možemo pretpostaviti da u industriji većinski rade ljudi koji imaju visoku stručnu spremu, tako da ovaj podatak i nije toliko iznenađujući. Međutim, kada dođemo do trećeg grafikona, dolazimo do podatka koji je prilično onako indikativan, a to je da samo 8% studenata prati vesti koje se tiču PR-a i to bi, ne bi moglo, nego to jeste potencijalni problem za čitavu industriju, jer mladi ljudi se ne interesuju dovoljno za tu industriju, odlaze u IT, odlaze u neke druge grane. Nije to slučaj samo sa PR-om, to i sa marketingom i advertisingom, generalno situacija, tako da tu postoji ogroman prostor za razmišljanje i za neke akcije koje će taj pool mladih ljudi zainteresovati više za struku. E sad moram da proverim samo sa tobom jedno zapažanje. Pre nekoliko slajdova imali smo priliku da vidimo da se najviše priča o edukaciji i o nagradama, a onda nekoliko slajdova kasnije vidimo da studenti najmanje čitaju o tome.
Pa, mislim, kad gledamo edukaciju, treba posmatrati to malo drugačije. Ovaj, negde gro tih edukacija su namenjene ljudima koji su već u poslu, znači koji su već u industriji. To je više neki vid dodatnog usavršavanja ljudi koji su već to. Ali jako je malo tih školica, ajde ih nazovemo, ili tih nekih neformalnih. Tako je, i nekih početnih stepenika gde ljudi koji se samo interesuju za to mogu nešto da nauče, pa da odatle se razvijaju dalje. Možda to nije loš pravac razmišljanja kada je animacija mlađih ljudi u pitanju. Dobro, ovo je slika sa jedne strane. Sa druge strane imamo jednu takođe indikativnu pojavu, da danas PR može da bude gotovo svako. Pa onda ne iznenađuje činjenica nekih fenomena, ne bih sada navodim primere, ali imate PR-ove koji apsolutno niti po svom spoljašnjem izgledu, pojavi, niti ponašanju, bivaju dostojni institucija, čak i nekih visokih umetničkih institucija koje reprezentuju. Šta ćemo sa tim? A mislim, to je onako vrlo široko pitanje. Ja sam, recimo, vrlo slično pitanje sam imao i na jednoj konferenciji pre par meseci, kao da li je danas svako influencer. Na što sam ja odgovorio filozofsko je pitanje, pa ću filozofski odgovoriti, nije, ali može da bude. Tako da negde kada sad svi već imamo neke svoje kanale komunikacije, kada imamo i neku publiku koja nas prati, pa znači samim tim i delimo sa svetom neku sliku o sebi, mi jesmo neka vrsta sobstvenog PR-a, ajde tako. Dobro, na kraju ćemo vidjeti šta je odgovor Društva Srbije za odnose sa javnošću, kako mogu da se poprave stvari. E sad, ovo su opet da pokriveni neki mediji koji se najviše bave PR-om kao strukom, negde i normalno, ako vidimo da prva dva mesta zauzimaju mediji koji su usko specijalizovani za marketing, za komunikacije i uopšte za tu industriju. Vidimo da je Telegraf jako visoko kotiran i negde oni dosta su se i bavili u prethodnoj godini usko PR-om kao strukom. Negde što kao možemo videti, kao ako gledamo koje su to teme koje ti neki mainstream mediji koriste kada govore o PR-u, to je taj neki tematski trougao digitala, opet digitala i digitalizacije, edukacije i naravno događaji koji same kompanije i organizacije najviše guraju da se nekada komuniciraju u medijima. Opet, s druge strane, kad gledamo viralnost i tu nema nekih iznenađenja, onaj ko je najviše komunicirao, gde je publika koja je, da kažem, u toj priči, odatle je dolazilo najviše šerova, ali svakako ono što neka analiza ova dva slajda, dva grafikona može da kaže, jeste da postoji opet ogroman prostor da se PR kao struka komunicira u mainstream medijima i da se na taj način dođe do te neke šire publike i da se na taj način nekako struka prikaže tim slojevima, tim delovima društva koji nisu usko vezani za PR kao industriju. E sad, dolazimo do dela koji se tiče javnog mnenja. Znači, ajde samo pre nego što pređemo na to da sumiramo još jednom šta smo prošli do sad. Znači, u principu, videli smo način na koji mediji komuniciraju PR kao struku, a negde indirektno iz toga može da se izvuči kako struka vidi sebe, ako to posmatramo na taj način. Kada posmatramo publiku, odnosno ljude koji ostavljaju online komentare koji su usko vezani za PR kao struku, tu dolazimo do potpuno drugačijih rezultata. Eto nama senzacionalizma. Tako je, tako je. Teme koje se najviše ljudi u diskusijama, u komentarima pominju su PR u estradi, PR u politici i PR u sportu. Znači, ni jedna od onih top 10 tema koje smo imali da komuniciraju mediji, da verovatno ljudi iz struke, kažem, na neki način posmatraju sebe na taj način, to ne dolazi do običnog čoveka i do običnog sveta, da tako. Nešto nam nestade i edukacije i nagrade ovde. Tako je, da. Nema šta, mislim, ovaj podatak govori vrlo indikativan i dovoljno govori kada gledamo teme. Mi smo takođe, znači, pored toga
krenuli da vidimo kakav je sentiment javnosti prema PR-u kao struci, pretpostavljam da nije iznenađenje da nema ni jedan jedini komentar koji je pozitivan, u smislu da je bilo ko napisao PR je strava, to je moj posao i snova, ili ne znam, ono, PR čini dobra dela i mnogo je dobro, mnogo je dobra industrija. Uglavnom je to taj neki neutralni sentiment koji je u onim situacijama kada ljudi obično ili imaju neku konstataciju ili neko pitanje, ili ali ne daju neki vrednosni sud koji se odnosi na PR kao takav. S druge strane imamo 11% izrazito negativnog sentimenta i to deluje kao mala cifra, međutim, s obzirom na to da nemamo pozitivan sentiment, to baš i nije, kako bih rekao, ono, nije dobro, nije dobro. Mene dodatno plaši ovaj pie chart koji je iza nas, zato što, ajde se setimo osnovne teorije o brendu. Kada imate pozitivan ili negativan feedback, odnosno reakciju ciljne grupe, to je vaša ciljna grupa, je li one negativne, možete da preobratite u pozitivne, ali kada neutralno, onda smo negde pomalo letargični. Tako je. Mislim, u svakom slučaju, zajedno sa svim ovim što smo videli do sad, i uključujući ovaj pie chart, ogroman prostor postoji za rad na menjanju, da kažemo, ono, neke slike koju ono, opšta javnost ima o toj struci. Ono što je predominantno kada u tim komentarima, kada se priča o PR-u u politici, naravno, ističe se da je to alat za prikrivanje nekih stvari, za premeštanje pažnje javnosti sa nekih bitnih problema na neke manje bitne stvari. Kada je PR u sportu, dosta se i tome piše u komentarima, konstatuje se da sve veći broj sportista i klubova ima svoje PR stručnjake, PR timove i tako dalje, da je ogroman novac ušao u sport i da iz tog razloga se praktično PR koristi kako bi se slika javnosti, odnosno viđenje javnosti prebacilo na neke manje probleme da bi se sakrili neki veći ozbiljniji problemi. I na kraju PR u estradi, tu je predominantno pitanje, opet ono, mislim, pretpostavljam da ste i vi naletali na to, ono, ko su ovi ljudi i šta će im stručnjaci za odnose s javnošću, tako da eto, to je ono nešto što preovlađuje u... Pa eto, tu da je neke estradne krize. Pa da. Koje su se nedavno desile. E sada, onaj digitalni medij na kome se uglavnom hejtuje. Tako je. Radili smo i analizu Twittera i verovatno nije iznenađenje da je tu gotovo 100% negativni sentiment u pitanju. Ono što je izrazito uočljivo u objavama na Twitteru, koji je što se najviše, da kažem, negde potencira, jeste ime predsednika države, kao i njegovi javni nastupi koji se uglavnom posmatraju kao PR stantovi, gde se ili neki rezultati ističu boljim nego što jesu, ili se opet skreće pažnja na neke druge stvari. Ono što je jako bitno i što treba reći, da pored tolikog velikog negativnog sentimenta, twitteraši često umeju da budu konstruktivni, odnosno da daju neku konstruktivnu kritiku, da se kroz te komentare, odnosno tweetove, vidi da se daje neki savet za unapređenje, tako da nije, da kažemo, ono, nije sve tako crno, ali mislim, to je Twitter, tako da... I to je očekivano. I dešava se ponekad da pohvale neke promene, pohvale neku kampanju, pohvale nekog javnog, neku javnu ličnost koja je promenila nešto u svom nastupu, tako da i to se dešava sa vremena na vreme. Ovo su samo neki primjeri tweetova po temama. Naravno, to su kritički primjeri. Naravno. I na kraju, šta je nešto što se javlja kao dva neka osnovna zaključka koje možemo da donesemo od čitave ove priče? Prvi i osnovni jeste da postoji ogroman jaz između načina na koji mediji prikazuju PR kao struku i verovatno kako i struka sebe vidi na kraju krajeva.
i onoga kako običan čovjek, odnosno neka obična opšta javnost to vidi. Tu postoji ogroman prostor za napredak, bilo u potenciranju nekih drugih tema, bilo u načinu kreiranja sadržaja u nekim drugim formatima, možda kroz neke druge kanale da se proba da se ta dva viđenja nekako približe jedno drugom. I drugo je naravno ovo što smo rekli za jako mali broj studenata, jer kažem, ova industrija je zavisi od mladih, novih ljudi i ako oni nisu zainteresovani, ako ne dolaze, mislim, to će bude problem. Tako da. Pre nego što kažem šta je naš odgovor na stanje struke, želim samo da se zahvalim da je Present Communicationu u sklopu koga je startup iz koga Andrej dolazi, a želim da nam kažeš nešto više o tome. Pre toga želim se zahvaliti Coca-Coli koja nam je pomogla između ostalog u pripremi ovog istraživanja. E sada, ovo sve je uradio startup koji se bazira na veštačkoj inteligenciji koja prati koliko medija? Pa, mi smo specijalizovani trenutno za tržište Srbije i u okviru naše baze pratimo 350 online medija, znači manje više sve online medije i portale koje postoje. Imamo korporativne naloge na Facebooku, Instagramu, YouTubeu, Twitteru. Pored toga pratimo i offline medije, znači sve nacionalne televizije i preko 200 štampanih medija. Tako da sve je to u okviru naše baze iz koje mi izvlačimo podatke, analiziramo i dajemo neke strateške preporuke, zaključke bilo kompanijama, bilo pojedincima. I ono što je još bitnije, ta ista veštačka inteligencija analizira sentiment. Dakle, može vrlo precizno da odredi kakav je stav ciljanih javnosti o vašem sadržaju. Tako je. Otuda je ona pitica sa... Znači, čitava ideja prikupljanja tih podataka jeste, da kažemo, neki najširom mogućem smislu gledano, neki vox populi, da mi na osnovu podataka koje dobijamo određujemo kakav je sentiment javnosti prema određenoj temi, prema određenom proizvodu, prema određenoj kampanji, tako da to je neki konačni cilj. Kažem, mislim, odličan tool i odlična kompanija koja možda služi svima, od korporacija do medija, može da bude jako bitan alat u kreiranju uredničke politike, odnosno kao pomoć u kreiranju u strateškom promišljanju uredničke politike, može da bude za pojedince, tako da nevladine organizacije, znači svako ko želi neke društvene fenomene da istraži, odnosno mišljenje ljudi u online svetu, nekim određenim fenomenima, to radimo. A kako je nama pomogao ovaj servis i ovo istraživanje? Pa nama nije bilo neophodno jedno ovakvo istraživanje da shvatimo da je struka u krizi, ali nam je ovo istraživanje pomoglo da to vrlo precizno dokažemo i da vidimo koje su dimenzije te krize. Društvo Srbije za odnose sa javnošću ima odgovor na ovo, a to je projekat sertifikacije PR-ova. Mi ćemo se potruditi da u 2020. godini realizujemo projekat sertifikacije koji će podrazumevati na tri osnovna nivoa: za svršene studente, za juniore PR-ove i za seniore PR-ove, njihovu proveru znanja, naravno sa odabranom literaturom koja analizira razne kejsove i metodologije u PR-u, i interdisciplinarna komisija sačinjena od renomiranih stručnjaka iz ove oblasti će proveravati i verifikovati njihovo znanje. Šta to znači? To znači da će PR koji prođe adekvatan ispit, dobit će sertifikat i taj sertifikat može da bude jedna jako važna stavka u njegovom CV-u, a naša dužnost će biti da uverimo sadašnje buduće poslodavce da ta stavka pravi razliku, da je to ono što izdvaja sertifikovanog, dokazanog PR-a od nekoga ko to samo želi da bude, a možda i ne ispunjava sve uslove. Sada, na kraju ovog panela, ako imate bilo kakvo pitanje, možete da nam se obratite ili kasnije u neformalnom razgovoru. Andrej, svakako hvala ti i hvala organizatoru sajma koji nam je omogućio ovaj panel. Pre svega, veliku zahvalnost dugujemo Dušanu i Andreju. Oni su bukvalno trknuli sa konferencije prilika koja se održava u svečanoj sali upravne zgrade Beogradskog sajma da bi nam predstavili ovo istraživanje. Ovo je izuzetno zanimljiva priča o odnosima s javnošću koja i te kako ima veze sa sajmom medija. Mi ćemo sledeće godine nastaviti saradnju sa društvom za odnose s javnošću, pogotovo što neki najbitniji ili bar najeksponiraniji deo odnosa s javnošću su upravo odnosi sa medijima, a sve sa ciljem
da potvrdimo ovo što je na kraju rekao Dušan, kao predsednik društva, da u buduće što manje bude u odnosima s javnošću oni koji bi želeli da se bave, a ne ispunjavaju uslove. Znači, ne može bilo ko na bilo kakav način da nastupa u javnosti kao PR, a da ne poznaje osnov i ne poštuje osnovne standarde struke. Mi to kao Sajam medija podržavamo, jer i time doprinosimo sređivanju uopšte naše medijske scene i povećanju kulture komunikacije. Evo toliko. Pozivamo vas da ostanete i na sledećem panelu, odnosno na sledećoj promociji. Biće predstavljen 55 godina, jubilej 55 godina bavljanja muzikom Visere Veletanlić. Samo ćemo pre toga morati malo da preuredimo ovaj prostor. Zahvaljujemo još jednom našim panelistima. Ostanite sa nama.